U pustinji čuvao sam svinje, kad je bilo sunce za lakšanje, a ja uzeh svinje na brojanje. Brojim ja, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, osam, devet, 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 svi su, samo tri, oj, geđe nema, moja mala geđa, šarena joj leđa, okrugla joj njuška, debela ko kruška, ajoj, geđo, ajoj, geđo, ta lolu ti gazdinju. Dobrodošli u 2. Danas pričamo o filmu Biće skoro propast sveta od Aleksandra Saše Petrovića. Ovo je kultni film. Omiljeni film moga oca. Jedan od mojih omiljenih filmova isto. Uživajte u emisiji dvojke. Dobrodošli. Pričati o ovom filmu je isto kao i pričati roman Zli dusi. Po meni ovo jeste najbolja ekranizacija Dostojevskog romana Zli dusi. I ovaj film jeste sve osnovi Dostojevština. Tako je, ali isto kao i u slučaju Apokalipse danas koju smo radili, samo inspirisan Zlim dusima. Inspirisan? Nije ekranizacija Zli duh. Slažem se. Film je smešten u Sremu, dakle sam i ja. I film posjeća na jedan musical, jedan sremski musical. To je tamburaška muzika koja traje u tom 30 minuta, znači film traje 90 minuta, a tamburaška muzika traje 30 minuta. Kraće traje film, da. Da, 82. Da. Znači da je više od trećine filma jedan bukvalno musical. Ili te pesme, ta muzika pokazuje stanje duha, stanje svesti, objašnjava radnju. I savršeno, savršeno je ukomponovana. Samo mesto gde je to snimano predstavlja onako kako jeste, taj donji blatnjavi Srem, to blato, te svinje. I prati priču o tom jednom čoveku, mladiću, jednom tipičnom Dostojevskom liku iz Dostojevskog romana. On je svinjar i alkoholičar, pijanica. Ženi se sa nekom ženom zato što on to mogao. Time je aludirana Stavrogina iz Zli duh, ako si čitao. Da, da. I pokazujem čovjek koji kaže može sve. Ali on naravno za to svoje može sve biva kažnjen. Biva rastrgnut. Cela ta porodica prestaje da postoji. Mi možemo da vidimo prikaz, to je malo koristio po meni elemente smrdljakova iz Karamazovih, to jeste tu neku ženu, devojku koja je ometena u razvoju, kako da kažemo, koju je Fjodor Karamazov, Karamazovim silovao i tako je rođen smrdljakov. Tu možemo da vidimo i scenu sa tom mladom devojkom koji su pre svega neki sezonski radnici silovali, kasnije silovao i vlasnik krčme, kafane, i on je se samilovao, tako što se je oženio faktički s njom iz inata. Jer on to može, da. On na početku filma kaže, ne znam, ja sam uzeo te pare jer sam tako mogao, a sad mogu da ih bacim. Skroz izbacuje tu neku ideju Pa govori o apsolutnoj slobodi. Aha. Ali film na jedan pametan i način uspeva tu upliva političke elemente života, život običnih ljudi tog doba i sudbinu ljudi, religije i svega, na jedan fin način. To mi je, po meni, najbolji prikaz za đavola ikada. A to je ta jedna učiteljica, ta jednaka bezbrižna figura koja je došla u tu selo i, što bi rekla i sama muzika iz tog filma, isterala je popa iz oltara. I mi vidimo za vreme krajanja filma, koji je veoma kratak, je spavala sa 4 različita čoveka. Jedino koje je nju zeznuo... A i ona, jer joj se može. Je li ona? Jel joj se može? Kako se tebi svidio film? Pa vidi, mislim, tu je baš povodom ovoga što si poslednje rekao, najbolji prikaz nje, kao inkarnacije nečastivog. Bukvalno. Sotone Lucifera, koju god verziju đavova da uzmemo. Poslednja ona scena kad ona omađuje i popa. Da. I kaže pesma ide istrala popa. On upravo priča o tome, znači to je njegova tema govora na otvaranju nove crkve. I đavo je došao po svoje.
i onda se pojavlja na vratima i on prestaje da priča, zaboravi šta je počeo da priča praktično. I, film? Pre svega pripada Crnom talasu. Crnom talasu, ja, da, mislim, i drugi je u stvari, to je treći dugometražni film Saše Petrovića, ali nastaje, dakle, posle ogromnog uspeha Skupljača perija koji je snimljen godinu dana ranije, gde je Saša Petrović dobio Grand Prix u Kanu. Pričali smo o tome u onoj jednoj epizodi, kao baš sam proverio umeđu vremenu da li je dobio Zlatnu palmu ili nije. Ne, nije dobio Zlatnu palmu. Dobio je Grand Prix u Kanu. Grand Prix je druga nagrada po važnosti u Kanu. Dobro. Dugo je bila u stvari prva nagrada, znači od početka festivala pa do neke, čini mi se, 50 i neke. Dobro. Onda je ustanovljena Zlatna palma kao glavna nagrada, Grand Prix je praktično postao druga nagrada, drugorazredna nagrada. Saša Petrović je za Skupljača perija dobio Grand Prix. Dobro. Kanu, ali svakako ogroman uspeh, možda i najveći uspeh koji je neki film sa ovih prostora do tada dobio i sigurno u stvari najveći uspeh. Film je kultni. Koji je, dosta poznatiji od ovog filma. Jeste. Ali u kritičkoj javnosti se ovaj film smatra njegovim remek-delom i najboljim njegovim filmom. Boljim od Skupljača perija. Ovaj film, smo gledali uporedo sa Apokalipsom sada i dodiruje korespondira slično. Korespondira sa temom, da. Korespondira sa temom. Ja bih ga čak nazvao po meni, to znači ja sam Sremac, ja volim tamburašku muziku, ja sam on, meni je više odgovarao kao film. Pa jeste. Meni je bolji film. Bolje pogađa temu. Mnogo je grozniji. Jer u Apokalipsi sada mi imamo to malo veličanje. Što bi rekao Nežić Italijan, kamerman. Da, bolje prikazuje tu neku oporost. Individualnu apokalipsu, unutrašnju apokalipsu sveta. Da. Jel glavni Triša, odnosno svinjar, apokalipsu, propast sveta, što bi rekao. Triša svinjar biva na kraju rastrgnut od strane seljaka. To je vrlo sve simbolično, da. Ali ovaj film je možda čak i na bolji način uspeo da izvrši dijalog sa svojim književnim predloškom nego što je to Coppola uspeo u Apokalipsi danas. Prosto takva je tema da je jednostavno možda bilo i lakše na neki način transponovati književno delo u film, odnosno, ali samo kroz taj idejni plan. Dakle, to nije ekranizacija, bukvalno čak ni aktualizacija zlih duha. Ne prati se radnja zlih duha u scenariju ovog filma, već jednostavno to provejava Inspirisano. Kroz likove inspiracija, jest. Ali da li tebe podsjeća na italijanske filmove, Fellini, De Sica i tako dalje? Tako je. Pa, koriste se glumci, obični ljudi, narodci? Natrušici, uglavnom su tu natrušici, da. Mislim, jednostavno tu je Mija Aleksić od Jači glumaca, zatim tu je Gidra Bojanić, tu je ova učiteljica koja je, to sam negde pročitao, francuskinja u stvari. Sad nije mi to baš jasno, je ona u stvari, da li ti likovi nisu svi sinkronizovani svakako, ali mislim da ona možda jeste sinkronizovana. Moguće, ne znam da, to. Vrlo moguće. Mija Aleksića glas jeste njegov, da. A sve ostalo su praktično Turšici, osim Bate Živojinovića koji se pojavljuje tu u nekoj kameo ulozi. Da, ali da li tebi ta politička, prikaz Čeha, Češke revolucije, Praške revolucije i svega... Praškog proleća, da. Meni je... čitao si Zle duhe. Da. Tu imamo tog lika koji organizuje te trojke, ja mislim, i on pokušava Stavrogina da proglasi svojim, faktički Staljinom, savršenim čovjekom. Dostojevski konstantno u svojim romanima, najviše u romanima Zli dusi, Idiotu, Dečak, tražio, on je kaže nešto približno Bogu, on je smatrao da je Isus savršen čovjek, i onda je pokušao to u Idiotu i nije uspeo, nazvao ga je zato Idiot roman, jer taj čovjek mora biti idiot da bi funkcionisao. Pokušao u Zli dusima kod Starogina, pa je Starogin se ubio, spoiler, i nije uspeo. I onda je pokušao, koliko ja razumijem, ja sam pročitao celog Dostojevskog, u Karamazovima je zato tog savršenog čovjeka podelio u tri njegove tako prirode je, kroz tri tako brata. Je, tako je, tako je. Tako da bi je. Mogli da funkcionišu, mogli funkcionišu kod tri odvojene osobe, faktički time prikazujući kao sveto trojstvo hrišćanstva. Tako je, Karamazovi su njegov, da kažemo, najzaokruženiji roman kada je tema teologije u pitanju, ali upravo jeste. Zlidusi imaju taj, znaš tu scenu u romanu kad on seče nokte, on je razgovorio o bitnoj temi. I on joj učestvuje onako nonšalantno, ali on gospodari vidiš konverzaciju, ali seče nokte. Radići neku običnu, svakodnevnu stvar koju čovjek obično radi u privatnosti svoga doma, niko u javnosti ne seče nokte pred drugima, znaš, drugim ljudima u bitnom razgovoru. On to radi da bi pokazao svoju nadmoć, svoje komandovanje situacijom i njegovo nezainteresno za njihove sudbine. I on to jako dobro prikazuje kroz scenu ko je predsjednik tog veća u selu. To je neki seljak koji njegov stručni sve sluša. Ali on ima čoveka koji sluša njegove narodbe, ali ako dođe do političkih problema,
on će odgovarati, neće on odgovarati. I onda mi idemo da vidimo, mi idemo kako on komanduje s Jelenom Krčmar, mi Aleksić. On odlazi da vidiš ko su ti Česi, šta se to, kada vidi o čemu se radi, on je samo rekao njima, ajmo kupimo se. I oni su svi poslušali, jer on je intelektualno najsuperiorniji tu, najbitnija je uloga, ali opet onom seljaku čoveku daje da on kao vodi glavnu. Vodi, da. I tu mi vidimo da on u suštini, on je isto silovao tu devojku i tako dalje. On stalno pravi neke mreže i pokušava na jedan čudan način da i trišu seljaka, svinjara, da ga kontroliše, da ga manipuliše. Pa, ali ne uspeva. I njemu naročito smeta što ovaj stalno diže nos za njega. I on zato pokušava njega da... njegov autoritet. Da. I on pokušava njega da eliminiše. I u suštini on je odgovoran za linčovanje. Da. Uspeva na kraju. Ali ono što je bitno jeste da Zlidusi su u stvari možda i politički roman. Jeste, najpolitički. Dostojevski se nije toliko bavio političkim temama, eksplicitno. Slažem se. Njega su više zanimale teme koje se tiču egzistencije, koje se tiču nekih... čoveka. Čoveka, da, religiozne teme i tako dalje. U Zlim dusima se on na možda najeksplicitniji način bavi politikom i na neki način kritikuje dve generacije u tom trenutku kada on piše nekakvih socijalističkih ideja u Rusiji. Režiseri Crnog talasa na neki način nastupaju kao, u bitnom smislu, jeli, nastupaju kao avangardni i subverzivni time što kroz svoje filmove dovode u pitanje postavke socijalističkog sistema kod nas i zato mi se čini da je možda zato mi se čini da su Zli dusi možda odabrani kao predložak, jer mogao je to biti i neki drugi, pomenuo si i sam, i u Karamazovima, i u Idiotu, i u raznim nekim drugim romanima, Dostojevski razvija slične ideje, ali mislim da su Zli dusi odabrani pre svega kao vrlo očigledan predložak, baš zato što su političan roman. Pa ja mislim da i ime romana Zli dusi gosta govori oma stavu prema tim ljudima. Bjesovi je drugi, recimo, prevod. Na ruskom? Na engleskom je demons. Kako je na ruskom originalu? Ne znam, zaboravio sam kako je na ruskom... Ja mislim da je naš najbliži prevod. Ali da. Da to zli dusi dobro prikazuje ono što je Dostojevski teo da kaže. U suštini da manipulacijom pojedinaca, to je kao, to se širi, ti manipulišaš trojicu, ta trojica još trojicu, ti dobiješ jednu hijerarhiju manipulacije koja je u ime nekih stvari, stvarno su neki billboardi, neki plakati, ti možeš da ostvariš svoje sebične zahteve i možeš da ubiješ ljude, možeš apsolutno da ih izmanipulišeš. I mi to vidimo jedinu potpuno nevinu osobu, potpuno neiskvarenu osobu u filmu liku oca. U liku oca, da. Koji je prihvatio to dete, koji je prihvatio tu ženu, koji je na kraju najveću ljudsku žrtvovao se za svog sina, time što se na zatvori, i njega su prevarili da on ispovedi. Ali vrlo bitna stvar, pre smrti on osjeća tu, jer je religijan čovjek, osjeća tu potrebu da ipak kaže istinu. I njega maskirani inspektor prevari. I to je vrlo bitno i simbolično koga je prevario i kako ga je prevario. Znači nisu ga ispoštovali da dovedu sveštenika, što veoma pokazuje odnos vlasti prema običnim ljudima. I to je po meni dozvoljivo da neko ko je, čak i se taj iskaz u modernom sudstvu, hvala Bogu, ne mogu ni usvojiti, jer to bi se moglo reći, čovjek je rekao zadnje reči, i to nije smeo taj iskaz da bude uzet, ali oni to potpuno sve lome, to njih ne zanima, oni su vlast i njihova vlast mogu da se preruše, pretvaraju i da izvuku iskaz koji njima odgovara. Film je subverzivan iz više razloga. Prvo, u političkom tom nekom smislu, subverzivan je jer na neki način to što si ti rekao, đavo, došao po svoje. Moralno, apsolutno neispravni ljudi su po pravilu ti neki koji dolaze u tu sredinu s polja. Znači, ta učiteljica, pa onda onaj pilot koji se tu isto, kog igra Gidra Bojanić, koji se tu sasvim slučajno nađe pa bude neko vreme. Zatim još neki ljudi koji, mislim da i onaj... Tu se kasnije eksplicitno pojavljuju neki izbori, pa tu dolaze još neki partijski funkcioneri u selo da održe te izbore i tako dalje. Dakle, tu se ta politička, da kažem, idila neka koja je u tom trenutku bila u javnosti predstavljena kao takva, ruši. Ismeva, da. Dakle, ismeva se jer ulazimo u jedno sremsko selo
koje ne osjeća nikakve, da kažem, benefite. Ali one veliča seljake, oni prikazuju... To je moj sljedeći, da, to je moj sljedeći argument. Dakle, s jedne strane to, dakle, vidimo taj kontrast između tog nekog života u velikim gradovima koju selo donosi ta učiteljica i te neke napredne dalje, ideje koje ona sad dolazi i donosi u selo da bi kao opismenila ljude, da bi, ne znam, kulturno ih uzdigla i tako dalje, jer ona sve vreme ponavlja kako kultura i obrazovanje uvek idu zajedno itd. itd. U kontrastu je sa stvarnim stanjem u tom selu, gdje imamo svinjare, gdje imamo kafeđije, koji, mislim, težak život prosto u selu i neke obrasce koji su... Stalno prikazuje ruke i noge tih običnih ljudi da je pokazao kako je težak život. Tako je, težak je jako život u kojem oni žive i neki obrasci tog života koji su samim tim teški i koji su nasleđeni i patrijarhalni odnos i jako surov odnos prema jednih prema drugima, prema ženama itd. To se može najbolje vidjeti u odnosu junaka prema toj devojci, glavnog junaka prema toj devojci koji igra Varas, jer on nju kao i samilosti ženi, a posle toga praktično se prema nju ponaša da, jako odvratno i na kraju ubija. Ali s druge strane, imamo i prikaz tih seljaka koje Saša Petrović ni malo ne veliča. Više, to je ono što si ti rekao, upliv italijanskih filmova. Taj neki italijanski neorealizam, kao u onom filmu je Torres Kogler koji smo radili, Ružni, prljavi, zli. Znači, slažem se, najviše govora o tom filmu. Potpuno prosto jedan prikaz tih seljaka, tih običnih ljudi, najniže klase praktično društva sa svim njihovim manama. Znači, njihove mane mnogo više dolaze do izražaja nego vrline. I onda mi se čini da je i tu negde ta neka politička oštrica takođe protkana, jer na koga se socijalizam oslanja? Oslanja se na te neke najniže slojeve, a oni su isto tako, kako ih Saša Popović prikazuje, moralno nepodobni. Isto tako, znači, nije to samo ono crvena buržoazija koja se isto tematizuje u jednom trenutku da, nego i njihov da stil ovi, života, nego da. Su i ovi isto, mislim... Kaže dobro ljudsku prirodu, kakva je? Tako je. Znači, ljudska priroda je takva kakva je i on je potpuno ogoljava. Pa to je da problem, ti uvek idealizuješ nekog, ali u suštini ništa nije idealno. Svi ljudi su ljudi, ma gde bili imaju ljudska ponašanja, ljudsku prirodu. I to najbolje možda vidimo kroz muziku. Jer ja nikad nisam video bolje uklopljenu muziku u film. Znači, ja volim tu muziku. To je tamburaška muzika, to su Deronjani. To su. Znači, on svira violinu na momentu na dlaku. Na dlaku. I mi vidimo kako muzika priča priču. Od one pesme E Jolanda, Jolanda, koja je bukvalno cilja to najprimitivniji humor. Ali baš namerno je ubačeno tu posle intenzivne scene. I zašto? Koju muziku gde? Ko jedini peva? Jedini ko peva mi je Aleksić. On jedini peva svi ti glumac. Od junaka, da. Da. Jer on jedini malo komanduje naracijom. Jedino malo komanduje scenom i pričom. I prelepa pesma Divanje kićen i Srem, koji baš lepo otvara film. I njegovo odbijanje da pomeri kadar od te dve, tri kuće tako dugo. Da, jako su lepa ne scene kad se prikazuje nekoliko kuće u Sremu. Da, ali ta scena, to što kaže, tamo je uvek blato, sada i kad kiša pada. Znači, uvek je blato. I tako je stvarno u Sremu, samo da znaš uvek je blato. I najbolje, mislim, možemo pričati skoro ima Vangelisa i tako dalje, i ostalih čuvenih. Ali nigde nije to deo priče. Znaš, u momentima postaje musical. Da. Sad recimo, eto, iznenadio to tim podatkom da je 30 minuta filma zapravo zauzima muzika. Ali čistih 30 minuta? Da. Ja sam slušao soundtrack. Meni je tako zvonio telefon. Da. Godinama. Na osnovu soundtracka toga. Da, znam. I to neverovatno. Znači, ti imaš samo 50 minuta, a od toga govoreći scena 30. A toliko je film rekao puno. Toliko ne zamara. Vrlo zanimljivo. Ja ti stalno pričam o dužini trajanja filmova. I ja mislim iskreno da film, ako ne, može da bude kraći, treba da bude kraći. Da. Iako svi ističu kao režisere, nama su producenti rekli da sečemo, ja sam teo duže. Ali nekad pomislim, možda su producenti bili u pravu. Zašto bi ti, ako dužina nema razlog, zašto bi ti to prikazao? Ti moraš produženu verziju, ali film je ispričao priču. On je tu mogao da još scena pijanstva, još scena da on nju, ali je pokazao da ona,
on nju istera iz kuće i pokazuje da ne vidimo mi puno odnosa sa njom. Mi vidimo njega sa njom, pored onog debla, da on nje će biti loš prema njoj, vidimo da je ženi, vidimo da je Teja iz kuće, vidimo da ona pokušava da je grli i ali on neće. On je odbacuje i vidimo je mrtvu. Znači, ne vidimo ni taj čin ubistva, nego je samo vidimo mrtvu. To je da mi to je to, potpuno, se radi. Da, da, da. Ja to sam baš htio da kažem, ta scena potpuno lišena suvišnih nekih dodataka koji nisu potrebni u radnji. Znači, to kako je on nju ubio i taj čin ubistva, to je potpuno nepotrebno u samom filmu. Znači, mi vidimo nju mrtvu. Ma i stvorstvo montaže. I to je to. Ti znaš sve što je on teo da kaže. Iako film treba bukvalno, pa možemo reći jedna duža epizoda neke serije. Dve epizode neke serije. A toliko ima tu podlogu, toliko želi da kaže o sudbini ti ljudi, jer ti bukvalno imaš jedno gašenje jedne loze, jedne porodice, potpuno. I sad, meni nije jasna zadnja scena, čak meni. Ona zadnja, to kovčeg sa detetom, ja mislim. Kako? Kovčeg sa detetom. Ona zadnja scena, kad ide i oni približavaju kameru i odlaze konji vode. Ona aha, kuči. Ona poslednja baš scena, da, poslednja scena. Deli mi kao muzički instrument, ali ja mislim da je to kovčeg od deteta. Pa moguće. Da, nisam razmišljao o tome. Moguće ja mislim da je to kovčeg od deteta. Jer to dete... Mi to dete vidimo par puta. Mm. I nikad nismo vidjeli njegov smrt. I vidimo ga, ono, bukvalno ga vidimo, znači... Dede ga odranjuje. Sugestivno je krajnje, da. Vidimo ga kao bebu, vidimo ga onda odmah u narednoj sceni kao dječačića od po 2-3 godine. I to je to, mislim. Ja onda nisam siguran. To delo kao neki muzički element, ali delo je kao mali kovčeg. I ja ne znam, da li on ludira da je... Pa sugestivnost, jer kao šta je s tim detetom bilo, mislim. Da, vrlo. Mi ostala je pretpostavka da ja možda živa, očigledno. Ali možda i nije, da. Ali, htio sam da pričam samo još o tom glavnom junaku. Stiče se utisak, ti si pričao o tome, mislim, sad da on na neki način prvo ga manipuliše... Mi Aleksić, pa onda manipuliše njime, jel da, i učiteljica. Sam đavo, što bi rekli. I tako dalje, sam đavo. I stiče se utisak da sad ti njegovi postupci su posledica manipulacije drugih, ali on meni ne deluje tako. Mislim, on je od početka prikazan u stvari kao jedan lik koji je u najmanju ruku etički siv. On zauzima u stvari te neke osobine junaka iz zlih duha. Dakle, on je on može sve. On može sve. On je superioran i to je, mislim, ta gordost je u ostalom jedan od smrtnih grehova, je li tako? Jeste. On je kompleksna ličnost. On prikazuje ga to na jako veš način. Na moment on nije dobar. Jedino dobru stvar, a pitanje je koliko dobru stvar je kao on ženi tu. Da li on čini dobru stvar? Ali pitanje je da li je to dobra stvar ili prosto isto iskaz te njegove ono moral, uslovno rečeno etičke superiornosti gde se on postavlja kao neko ko može toj devojci da da samilost, razumeš? Da, mislim, to se isto dešava u Zlim dusima. U tom ključu, da. Da, da, slažem se. To se isto dešava u Zlim dusima. To Dostojevski radi na veš način. Zbilja najbolja ekranizacija Dostojevskog, koju sam ja gledao. Kažu da postoji ekranizacija Idiota od strane Kurosave, ali ja to nisam, taj film Kurosave nisam gledao, pa eto, možda to. Ali ovako kao film gde pokazuje Dostojevštinu, što tu teško... Ima i predstava u Narodnom pozorištu, isto Zlim dusi. Ali dobro, ne može bude kao film, prosto zbog... Da. Zbog prostora koji se rešava, ali jako dobro prikazuje obične ljude, duh, kretanje, sve. Tako divan film, tako upakovan. Nedovoljno se priča o njemu, nedovoljno gledan. Da, da, čini se da je ostao u senci, da, barem kada je publika u pitanju u odnosu na skupljače perija. Ali čini mi se da je u kritici to u stručnoj, da kažem, javnosti ipak prepoznat kao najbolji film Saše Petrovića. Jedan od najboljih filmova na našim. Da, jedan od najboljih filmova na našim prostorima i možda i najbolje ostvarenje Crnog talasa. Prosto tih nekih 84 minuta koliko ima film, u to je upakovano toliko sadržaja i toliko ideja što je najveće od svega. Znači, ajde sadržaj manje više, ali ideja, jer baš to ima veze sa ovim o čemu smo pričali, o tom rediteljskom skraćivanju, gde je reditelj praktično lišio film svake suvišne scene i kroz tu neku sugestivnost dao svom filmu idejnu slojevitost. I mi samo možemo da vidimo to što si ti, na primjer, pričao za dete, sad mi možemo da se pitamo da li je to dete istina umrlo ili nije, da li je to kovčeg deteta. Ono, kad je ova umrla, kad je ubijena, samo vidimo nju mrtvu, kao šta, kog te. Prosto,
I tipičan primjer autor filma koji nije za svakoga. Jeste. Muzika koja daje tu sugestivnost, koja praktično dodatno objašnjava radnju i tako dalje. Tu moram da kažem nešto o muzici, vrlo bitno. Tamburaška muzika je, ja sam Sremac, predstavlja muziku pijanja. Da se pije uz nju. U jednom momentu, zbog zvuka Bogdana, koga ja poštujem, ali opet zbog njega i sličnih, ona je postala muzika školskih predstava, festivala i toga. U tom momentu kad je to postala, ona je izgubila taj element kafane. Ima je još uvek u nekim delovima, kažem, ajde, kapičemo u Beogradu, Zemuna i tako to, ali to je više kao bojemsko, nešto imitiranje. Ima je pomalo juskadarlije. Da, imitiranje. A ta prava tamburaška muzika, ta deronjska, ta, je izgubila dosta tom festivalizacijom, jer niko ne ide na festival gde deca sviraju tamburicu i onda ide da pije usto, vrlo teško. Da. Ali tu vidimo taj odjek iz prošlosti, kad je ona uvek nije bila takva, kad je bila ta iskonska, kafanska muzika. Imamo tu jedna često i tekstovi, ja sam kao tamburaš kad sam bio mlađi učio te tekstove. To ide često na prostotu, na grozotu, ide na lepotu. To su vrlo vickasti tekstovi koji su vrlo često i prosti. Da, i to je potpuno zanemaren u vezi te muzike. Ja mislim da ona je izgubila. Ima čak i Zvonko Bogdan nekad te momente. Onako, ima, ali ne ulazi nikad kao ovi. Kad se zeza. Ali se u suštini to je, ovaj, da, sad poprimilo što ti kažeš neke obojke bojemštine. Ono, da, nije izgubila tu prljavštinu. Znaš, ta prljavština, ono što je držalo dole, ali opet držalo tako, kao dijamant je bilo u tom blatu. Znaš, kao to, ti, mi moramo razumjeti taj siromaštvo koje je prikazano, taj rad, opet oni slušaju na neverovatnu muziku. A to ti je slična, može da se napravi slična paralela sa džezom. Znaš, a kako je džez nastao i šta je on bio u stvari u svojim počecima, jedna ono, muzika koja se vezivala za neke memljive podrume New Orleansa, gde kao crnci nalaze svoj iskaz. Da, u toj muzici, da. I odraz svoje prirode i položaja u američkom društvu i gde je ona sada praktično... neka vrsta elitističke muzike, mislim na džez. Tako isto mi se čini da tamburaška muzika... Ali uvek se drži malo. U statusu neke muzike sa ovih prostora, tradicionalne, narodne nazovi, kako hoćeš, ima taj neki viši status u odnosu na, na primjer, neke narodnjake iz Šumadije. Meni je Petrović naročito drag, jer on kao i crnjanski predstavlja te nas Srbe prečane, to jest preko Save i Dunava, i pokazuje... neku, da mi prosto neku drugu kulturu, iako srpsku kulturu, ali malo drugačiju, da. Tog blata i tih tamburaša i tako toga. Ja mislim da on jako dobro funkcionišu i nikad nisam gledao ekranizaciju Petrovića. Mislim da on to radio se obe. Da. Sad trebalo bi pogledati taj film, kažu da su jako bio skup. Petrović je neki, mislim, Sremac, šta je on? Jeste, mislim. Ali meni je bitno vrlo to što si rekao. Uvek treba podsjećati na te neke, da kažem, korene nekakvih fenomena, kako džez, tako i tamburaška muzika, jer to je ono što su oni u suštini, ne ono što su oni postali vremenom. Da. Pa vidiš i kod stare tekstove i pesama koje su i preživele te festivalizaciju, od Bingule Rade, gde on krade konje, znaš, to su ti ljudi koje on uspeo da prikaže u ovom filmu. Uspeo da prikaže neku kulturu za 80 minuta. I to je uradio na tako veličanstven način, da je to već koliko 50 godina života. Hvala je jedan potpuni hronotop, znači da. Područje, lokaciju, Srem, i jedno vreme. Znači te neke 60. godine u Sremu, prosto je, možda to sad radnje možda i ranije, možda neki 50. Nije ni bitno. Nisi ti gledao ti pre ovaj film, pre ovoga? Ovo je prvi put da gledaš? Nisam. Nisam. Zašto film je tako jednostavno... Tu ja ne postoji, da. Od prilike. Znači, svi znaju za tu muziku kao biće skoro propast sveta, nek propadne nije šteta, ali kao film, redko kad se pušti na TV-u i bilo šta, znači skroz je marginalizovan, čak i u okvirima Crnog talasa, a ja mislim da je možda najbolje ostvarenje koje sam gledao sada. Pa najbolje, da. I u odnosu na Nisam očekivao će se toliko od tebi svideti film. Još sam mislio, ja ću sad dosta da hvalim film, a ispostavljaju se da si ga ti više hvalio nego ja, što meni baš znači. Znači da je stvarno dobar film. Pa jeste, zaista. Mislim, i u odnosu na filmu Žiki Pavlić, možda je on tebi kulturološki blizak, ja ne mogu, ali tim pre je meni bilo zanimljivo da vidim... Da doživiš to. Tu neku drugačiju kulturu od neke u kojoj sam ja odrastao, recimo. Da, razumijem. Ali dobar je prikaz. Dobar je jako prikaz. Svakako, ovo je bila još jedna emisija Dvojke. I vi nas podržite na svaki mogući način, od Patreona do subscribe-a i tako dalje, to nama mnogo znači. Mi se trudimo da vama dovedemo i klasike i neke filme za koje niste čuli i vrlo zanimljive priče i zanimljive događaje.
I nadam se ste uživali u ovoj emisiji. Jeste, evo sad smo se recimo pozabavili Crnim talasom, nismo se do sada bavili Crnim talasom, bavit ćemo se i dalje, to je zaista bitan moment naše kinematografije, možda ne toliko komercijalno, da kažem, uspešan, ali zaista ovaj... kulturno. Da, da, kulturno je vredan pašnje. Gledamo se, sledećem klipu. Zdravo. Iva je kićen i sre, lepo je življenje. Devojka zdrava ko zre, sladak je poljubac je. Sreće mi sve, lepo je žive tuje. Sreće mi sve, lepo je žive tuje. Kastremac pođe na rad, da kopa vinograd. Ponese litru dve, sremice poljubi me. Sre, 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 lepo je žive tu nje. Sre, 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 lepo je žive tu nje. Prošao sam celo igra, nisam je našao do sve. A sada idem u sre, valda je draga u nje. Sre,